Nijedna raspoloživa vakcina do sada nije ispitivana na trudnicama, tako da one neće biti vakcinisane protiv virusa korona dok se ne urade kliničke studije, istakao je imunolog Srđan Janković. Bilo je slučajeva, naravno u svetu, ne kod nas za sada, da su neke osobe vakcinisane, pa su naknadno saznale da su u drugom stanju. Nikod jedne od njih se nije pojavila nikakva komplikacija, niti vezana za majku, niti vezana za plod. Međutim, dok se ne urade studije o bezbednosti vakcinacije u populaciji trudnica, trudnice neće biti vakcinisane, naravno. Što se tiče planiranja trudnoće, naravno, potrebno je da sve žene koje planiraju trudnoću u trenutku kada nameravaju da se vakcinišu, budu svesne da jednostavno nemamo na osnovu kojih studija da kažemo sa sigurnošću da je vakcina bezbedna, mada ne postoji nikakav razlog da pretpostavimo da nije. Ono što bi bilo razumno možda bi bilo odložiti planiranje trudnoće za posle vakcinacije. Istovetnog je mišljenja i virusolog i mikrobiolog iz Specijalističkog veterinarskog instituta u Kraljevu Milanko Šekler. Iskustva sa dejstvom vakcine na trudnice se stiče isključivo u akcidentnim situacijama. To znači kada se neko vakciniše i tek kasnije sazna da je truden. Onda se takvi slučajevi nagomileni u čitavom svetu kod svih vakcina vrsta prate od strane zdravstvenog sistema i onda ukoliko nema nikakvih efekata i ustanovi se da nikakvih većih štetnih efekata nije bilo kod te grupe koja je primila vakcinu u odnosu na uobičajeni procenat daleko bilo problema kod trudnica koje nisu vakcinisane i ukoliko se ustanovi da nema nikakvog efekta, onda se to dodaje za vakcinu da je bezbedna i za trudnice ako pokažu da nema nikakvog dejstva. Znači, to je dugogodišnji proces, tako da o tome ne možemo sada pričati. Što se tiče pripadnica nežnijeg pola koje planiraju trudnoću, imunolog Srđan Janković je napomenuo da su netačne informacije da treba sačekati čak godinu dana nakon primljene vakcine. Besmislene su izjave da treba čekati godinu dana i plašenje žena da vakcinisanjem neće moći da ostane u drugom stanju. Sve preporuke kažu da ima smisla odložiti planiranje trudnoće dok prođe period vakcinacije, tog meseca ne više, istakao je on.